Sveti Jovan Zlatousti, pouke za svaki dan u godini. Ni najmanje pokajanje neće ostati bez ploda. 17. i 30. novembar. Sveti Grigorije Čudotvorac. Pokajmo se ljubljeni i ispunjavajmo volju Božiju. On nas je radi toga i uveo u postojanje, da bi nas učinio učesnicima večnih dobara, da bi nam darovao carstvo nebesko, a ne da bi nas izvrgnuo u pakao i predao nas ognju. Taj oganj nije za nas, već za đavola, a za nas je od iskoni ustrojeno i pripremljeno carstvo. Objašnjavajući ovo, Gospod onima što mu stoje s desne strane njegove govori: Odite, blagosloveni Oca mojega, primite carstvo koje vam je pripremljeno od postanja sveta. Onima što mu stoje s leve strane kaže: Idite od mene, prokleti u oganj večni koji je pripremljen đavolu i anđelima njegovim. Matej 24, 34, 41. Prema tome, pakao nije pripremljen za nas, već za đavola i za anđele njegove. A za nas je, još pre stvaranja sveta, pripremljeno carstvo. Nemojmo sebe učiniti nedostojnima ulaska u bračnu odaju Gospodnju. Dok smo još ovde, makar i učinili mnoštvo greha, uvek postoji mogućnost da sve grehe omijemo ako se za njih pokajemo, a kada budemo otišli odavde, makar se i silno kajali, više od kajanja neće biti nikakve koristi, i makoliko budemo škrgutali zubima, i makoliko se skrušavali, i makar se molili na 1000 puta, niko nam, dok budemo goreli u ognju paklenome, neće moći prineti ni kap vode, već ćemo čuti ono što je čuo onaj bogataš, da je između nas i vas velika provalija. Luka 16:26. Pokajmo se zato ovde i poznajmo Gospoda svoga kako i priliči. Dok smo još ovde, lek pokajanje je veoma silan, čak i ako ga budemo upotrebili u starosti. Zato se đavo i upinje da nam podmetne pomisao očajanja, jer zna da za čoveka i najmanje pokajanje neće ostati bez ploda.